Minecraft ne ide da se streama, ali šta sam to dobio? Nubeki, vidite kaj sam dobile. Pa to samo možeš dobiti Ćo pešije, vidi ovo je, uživa je. Znači, Fortnite Crew, membership. Super druže, pogledaj, znači vidi šta sam dobio, kao membership, kao member, znači bit ću, kako germi mi.